Početak školske godine Beograđanima donosi besplatne udžbenike za osnovce i srednjoškolce, ali i besplatne državne vrtiće kao i dodatne subvencije za privatne. O tome sa Aleksandrom Šapićem, gradonačelnikom Beograda, razgovara Lijana Stanković. Ovog 1. septembra reči Duška Radovića, koji je imao sreće da se jutros probudi u Beogradu, može smatrati da je dovoljno postigao u životu, imaće još veću težinu. Kako je na to uticala aktuelna gradska vlast, kao i da li će Beograđani to znati da cene? O svemu tome razgovaram sa mojim gostom. Hvala vam najpre što govorite za Tanjuk. Hvala vama na pozivu. Po čemu će se sve razlikovati ovaj 1. septembar, da krenemo od toga šta će biti besplatno? Pa evo, ušli smo u taj 1. septembar sa letom gde smo skoro 200.000 karata za bazen podelili koje su prvi put bile besplatne. Ušli smo u ovaj 1. septembar sa besplatnim prevozom za srednjoškolce koji do sada nikada nije bio. Ušli smo u ovaj 1. septembar sa besplatnim engleskim za predškolce koji će biti obezbeđena, to je bio jedan od, ajde da kažemo, najmasovnijih programa koje su roditelji plaćali. Ušli smo u 1. septembar takođe i sa prečišćivačima vazduha koji će se pojaviti u toku jeseni u svim vrtićima i osnovnim školama i na kraju ovo što ste i vi najavili, a ništa manje važno, to jesu besplatni udžbenici koje sam najavio još krajem prošle godine kada smo pripremali budžet i besplatni vrtići, to jest potpuno besplatni u državnim vrtićima kao i u privatnim, u najvećem broju njih koji nisu podizali cenu i gde je cena jednaka državnoj, a subvencija naravno onima koji imaju višu cenu privatnim će sada morati ili moći manje da plate zahvaljujući tom dodatku koji će davati grad Beograd. Ja sam govorio još u momentu kad sam došao na ovo mesto da će politika brige o ljudima biti negde u prvom planu ove gradske uprave koju ja reprezentujem, jer na isti način sam se odnosio na Novom Beogradu prethodnih 10 godina i naravno da to uvek na početku nailazi na neku sumnju, zato što, nažalost, u ovom mom poslu su mnogi ljudi negde i zloupotrebili i prokockali poverenje građana svih ovih decenija, slobodno mogu da kažem, pa su onda ljudi postali onako malo, nisu previše verovali, ali evo, polako dobijamo plodove svega onoga što smo radili proteklih godinu dana, ne samo po pitanju ovih programa brige o ljudima i ove socijalnih mera kojih je bilo još u toku ovih godina, već i za neke druge stvari. Sada mislim da se već i vidi i rekonstrukcija i uređenje mnogih ulica. Sad smo malo komentarisali pre početka, kreću gužve i mi ćemo se potruditi da te radove sada završimo. Najviše smo radili u toku leta. Je završeno sve što je trebalo? Za sada, pa evo, Višnjičku ulicu smo pustili, praktično je krenula u saobraćaj juče u punom kapacitetu. Idemo gore ka Bogosloviji, sve ono što smo planirali da uradimo, uradili smo, zato što smo uveli, podsjetit ću vas, mislim da sam možda čak i ovde ili za vašu televiziju govorio, mi smo uveli pre par meseci radove vikendima, radove noću, radove terminima kada nisu špicevi, u špicevi smo se povlačili, a onda, kažem, ima tu i mnogi drugi stvari od bezbednosti i tu se spremamo sada da u toku jeseni krene implementacija tih komunalno-bezbednostnih stanica koje sam najavljivao. Na preko 102 lokacije u gradu ćemo imati jedne ozbiljne objekte gde će boraviti naši beli, komunalna milicija. Ja sam takođe razgovarao, evo juče smo napravili, da kažemo, neki konačan dogovor, sad treba da postavimo tu platformu o saradnji Beogradske policije. Razgovarao sam sa ministrom unutrašnjih poslova i sa načelnikom Beogradske policije u saradnji sa našom službom javnog reda, to jest komunalnom i inspekcijama, da u tim objektima imamo neposrednu saradnju, da oni su već podeljeni po svojim sektorima, da mi kontrolišemo taj deo grada, da praktično građanin koji dođe i prijavi našem komunalnom milicajcu, to je belom, bilo šta kao da je prijavio policajcu, bit ćemo na dnevnoj komunikaciji, radit ćemo zajedničke, da kažemo, kolegijume 2-3 puta nedeljni i pokrivat ćemo te delove grada zajedno. Mi smo ozbiljna sredstva opredelili za te objekte i o tome ću govoriti nešto više u periodu ispred nas, jer i to je nešto o čemu sam govorio, trebalo je vremena da prođe, prošle su nabavke, nije bilo lako naći ni 102 lokacije gde čisti imovina, koji su uglavnom oko škola, parkova, vrtića i mislim da Beograd bezbednostno neće biti isti grad od onog momenta kada budemo implementirali te naše komunalno bezbednostne stanice. A kada očekujete da će to biti, da li posle nove godine? Ne, pre. Svih 109 ne možemo da završimo pre nove godine, ali ja očekujem nekih 30-40 da će već biti postavljeno pre, do kraja proleća da će svih
109 ili 102, sad nemojte me držite za reč, objekte da će biti postavljena, opremljena i da ćemo njima već tada podeliti po sektorima našu komunalnu miliciju, to jest naše beogradske lične, koji će onda dužiti određeni deo grada i voditi računa tu kako o bezbednosti, tako i o komunalnom redu. Ponavljam, u stalnoj komunikaciji i u direktnoj vezi sa beogradskom policijom. I mislim da građani kad znaju da u svom nekom kraju postoji neka stanica gde mogu da dođu, da se obrate, da prijave, da se informišu, da to suštinski menja i kvalitet življenja u tom delu grada. Da li će imati neku ulogu u tom smislu ti ljudi sada kada je u pitanju bezbednost oko škola i u školama? Znamo i da je pojačano prisustvo policije s obzirom na tragediju koja se dogodila u Ribnikaru. Kakva će Naravno, biti njihova uloga? Naravno, mi smo, ako se sećate, još pre nekoliko meseci naše beogradske lične stavili naročito ujutru i kada se ide u školu i kada deca odlaze iz škole, da stoje oko raskrsnica, da pomažu roditeljima da uvedu dete u školu, da pokušaju tu da moment kada roditelj dođe do škole da ne mora dodatno troši vreme dok parkira, da bude siguran da dete ako je izašlo iz škole ili ako je došlo blizu škole da tu mu se ništa neće desiti. Oni su već to počeli da rade što nisu nikad ranije radili. Sada, s obzirom da je dodatno pojačane, su pojačane mere bezbednosti oko škola i da čini mi se da je beogradska policija odredila novih 1000 ljudi koji će biti u svakoj školi, naravno da da, oni će biti u direktnoj komunikaciji sa našim službenim licima i kao što sam rekao, ti naši objekti se nalaze upravo oko škola, parkova i delova grada gde beogradska deca provode najviše vremena, jer nam je ideja da roditelj koliko toliko se osjeća sigurno kada mu je dete na mestu gde u toku dana najviše provodi vreme, to jeste škola, školsko dvorište, park ili igralište koje se nalazi u kraju u kojem živi. E sada da se vratimo na udžbenike, vi ste najavili, odnosno izneli ste predlog da bi naredne godine nešto moglo u tom smislu da bude drugačije, da ljudi umesto udžbenika dobijaju novac. Pa da idemo korak dalje. Da idemo korak dalje, jer mi smo ove godine praktično upumpali ogroman broj udžbenika u čitav sistem, jer vi znate, što se tiče recimo srednjoškolaca, imate mnogi udžbenike koji nikad nisu štampani. To su neke skripte, kopirali su se već od 5. razreda. Deci se ne kupuju novi udžbenici, već se oni prelaze sa ruke na ruku, ali u nekim momentima morate da praktično oporavite sve udžbenike da bi oni mogli dalje da ponovo žive. Ideja nam je negde, to mi ćemo javnost obavestiti kada donesemo konačnu odluku, ali razmišljali smo s obzirom da smo ove godine upumpali veliki broj udžbenika, to je potpuni pun broj koliko postoji udžbenika od osnovne do srednje škole, da sledeće godine u vrednosti tog paketa udžbenika za svakog roditelja nekog osnovca ili srednjoškolca damo novčana sredstva. A onda će on moći da kupi isto kao i sada za te pare udžbenik, a moći će i neki udžbenik da, ne znam, nasledi od brata, sestre, od komšije, da se menja, da uzme neki polovan, pošto će ti polovni biti novi s obzirom da smo ove godine, kao što sam rekao, sve ubacili, a da onda ta sredstva može da iskoristi za polazak u školu. Jer znamo da je taj septembar i decembar, januar su meseci najteži za svaku prosečnu, ne beogradsku, ne srpsku porodicu. Znamo zbog čega, septembar zbog polazka u školu, a decembar i januar zbog nove godine i svih onih praznika koje nose. I da onda taj septembar mesec negde tu olakšamo, vi uzmite u obzir da je sada prosečna cena udžbenika od 1. do 4. razreda oko 10.000 dinara, a od 5. do 4. srednje škole je negde do 15.000 dinara. Pa ako imate troje dece, pa po 15.000 dinara, to vam je 45.000 dinara da dobijete od grada Beograda, recimo tamo i u julu, avgustu, mesecu da vas pripremim za školu, a vi ćete onda već videti sami da ćete kupiti udžbenik, šta ćete, kako ćete. Mnogi daju te udžbenike i na rate i tako dalje. Tako da je to već jedan novi iskorak, mi to sad već treba da planiramo. Mislimo da bi to još dodatno pojačalo ove socijalne mere o kojima sam govorio, a to znači da na sve moguće načine pokušamo da olakšamo kućni budžet u uvek teškim ekonomskim vremenima. Građani ostatka Srbije nekako ovih dana posebno zavide Beograđanima. Da li su vas zvali možda i neke kolege, gradonačelnici, s obzirom na tu inicijativu koja je za sada primenjena u Beogradu i Novom Sadu? Ako se U Novom Sadu nije, u Novom Sadu su vrtići, možda u nekim manjim mestima. Da, pa oni su znali, ja sam to najavio pre godinu dana, sigurno da to nije lako doneti tu vrstu odluke i da ona iziskuje određena pretumbavanja u budžetu i neka nova planiranja, što ne znači da neki neće doneti. Drugo, moramo da uzmemo u obzir, znate, život i troškovi života u Beogradu se značajno razlikuju od troškova života u mnogim drugim ili skoro svim. Ali prihodi takođe. Pa i prihode, ali ja nisam siguran da prihod u Beogradu onoliko koliko je veći da negde u Srbiji
u odnosu na cene koje se nalaze da je lakše živjeti u Beogradu. Mislim da nije lakše, s tim što znate šta, ja sam gradonačelnik Beograda i borim se za Beograđane. Na sve moguće načine pokušavamo da pomognemo i svim onima u Srbiji. Beograd pravi 45% našeg GDP-a, nema budžeta 45% u odnosu druge gradove i mislim da ta priča kako Beograd uzima Srbiji prosto nije tačna. Druga vlada Republike Srbije je mnoge mere sprovodila u proteklih godinu, dve, tri dana, pa evo poslednja mera po 10.000 dinara je davana deci do, to jest roditeljima dece do 16 godina, to jest majkama. Složit ćete se da 10.000 dinara u Beogradu jednoj majici, 10.000 dinara, ne znam, u Leskovcu i Trgovištu nije isto. Znači, i tu se niko nije buni i ne treba da se buni i mislim da treba na sve moguće načini. Beograd pomaže mnoge gradove u Srbiji, ali nije lako živjeti u Beogradu. Nije danas troškovi života. Vi živite u Beogradu, znate koliki su i mislim da ne bi bilo fair osuđivati ili ne znam nekome zamerati na kraju krajeva, pa možda će se doći u situaciju da za godinu, dve ili tri dana mnoge lokalne samouprave mogu da odvoje određena sredstva i da tako možda koncipiraju i da planiraju budžet, opet u zavisnosti od potreba i od stanovništva i ljudi koji tu žive, jer ovo je moja procena bila, znači prosto moja procena da bi to stvarno značilo ljudima kao i mnoge druge stvari, znači nije ovo jedina stvar, pa evo, engleski prečišćivači, bazeni. 10 godina sam bio na Novom Beogradu i znam koliko ti besplatni sadržaj znači. Neko će reći, mislim da je predsjednik pre neki dan rekao da, i upravo je, taj termin besplatni nije besplatni, neko to mora da plati, tačno. To su platili već građani jednom kada su platili raznorazne poreze, doprinose kad je otišao novac u budžet. Ali novac u budžet je odlazio i prošle, i pretprošle, i svake druge godine, pa nije bilo ovih programa. Zato sam ih nazvao besplatni, jer ne moraju ponovo da ih plate. I to su stvari koje, mislim, to je pogled na lokalnu politiku koju sam imao u Novom Beogradu i ne želim da ga menjam, jer mislim da je ispravan, mislim da je suština da sve ono što građani uplate u budžet grada, da im sve vratite na različite načine, pa između ostalog i kroz ove stvari, to je da osluškujete koje su to stvari koje oni koriste, šta oni to upražnjavaju, pa prečišćivači. Zašto smo se odlučili za prečišćivači? Zato što znamo... Predlog vam je dala opozicija na neki način. Predlog je dala opozicija, tačno. Ali zanimljivo, ta ista opozicija nije glasala za tu meru u Skupštini. Znači, meni nije bilo glupo i nije me bilo sramota da kažem da je njihov predlog, da kažem da je dobar predlog i da uložim veliki napor da bi ga sproveo. A onda je njima bilo bez veze da glasaju sami za svoj predlog. Ali nije to sada važno. Ti prečišćivači su nešto što su već masovno roditelji odvajaju novac, naročito u vrtićima, osnovnim školama, da bi imali u svom odeljenju. Virusi su zimi, deca su zatvorene u prostorijama, ne otvaraju se, ne vetre se. Znači, oni imaju zaista neku svoju svrhu. Znači, to su takođe mere koje su socijalne prirode. O engleskom jeziku skoro svi roditelji upisuju decu sa 6 godina i plaćaju dodatno. Znači, to su stvari gde mi upravo, stavljajući običnog čoveka u centar te naše lokalne politike sa socijalnim merama, tako vraćamo novac iz budžeta. Znači, ona nije besplatna, naravno da mi to moramo da platimo, ali ne moraju oni dva puta plate. Jer ranije su i uplaćivali novac u budžet grada, a plaćali engleski, plaćali bazen, plaćali knjige, plaćali prečišćivač. I Novobeograđani pre ovoga su znali da cene i tekako vaša zalaganja. Oni koji ljudi koji žive su često isticali upravo sve ove neke mere koje ste donosili i tamo. Međutim, kako ste sami rekli, imali ste 10 godina negde vremena. Sad, da li ćete ovdje imati dovoljno vremena s obzirom na ovu najavu izbora? Šta očekujete, kako će ceniti ovo što je do sada urađeno? To ne znam da li ću imati dovoljno vremena. Nemoguće za sigurno godinu, dve dana da uradite sve ono što imate nameru. Na Novobeogradu je trebalo 3-4 godine da ljudi za početak primete, pa onda posle toga da neke stvari zažive. Zato sam, valjda su mi zato i davali poverenje 10 godina da budem na čelu Novog Beograda. Znate šta, izbore nameću okolnosti, oni će biti kada to okolnosti urede, nameste ili kako god. Ne opterećujem se time da li će i kako će to... da li će biti protumačen i da će biti dovoljno vremena da vide šta sam sve uradio. Jer kada ste veruješ čovek, kada verujete da radite ispravne stvari, onda nekada, a Bože moj, nekada vam okolnosti će ići na ruku, nekada neće. Ja duboko verujem da ukoliko budem imao priliku nekoliko godina, da ću uraditi velike stvari za Beograd, da ću ostaviti neke stvari za sebe kao što sam ostavio na Novom Beogradu. Ukoliko ne budem imao, Bože moj, napravit ću platformu nekome kome će daleko lakše biti. A da li biste bili razočarani da ne budete u narednom mandatu? Ne može, u ovom poslu nemate pravo da imate razočarenje, zato što nekada ljudi, evo, ja sam se
uverio lično, jer su me zvali neki prijatelji, da kažu da preko pola roditelja, recimo, uopšte nisu znali da ih očekuju besplatni udžbenici. Ja sam o tome govorio skoro godinu dana. Imate neke koje... Znate, mi danas živimo u vremenu u kojem ljudi zarad svojih nekih ličnih malih dnevno-političkih interesa su u stanju da vam prave veliku štetu. Ja šta sam trpeo i šta sam čuo sebi posljednjih 15 godina. Pa nekad ljudi mogu da donesu odluku na osnovu nečeg druga. Evo, recimo za knjige nisu... Po školama im niko nije rekao. I onda su sad pojavile udžbenici i onda oni kao, otkud to? Pa kao grad je kupio. Otkud grad? Pa znate, ne znate. Do pre 20 dana vaše neke kolege su sve dovodili u pitanje. Iako je prošla nabavka, mi sredstvo uplatili, određeni... Pa dobro, ali svi imamo izbor daljinski upravljač, novine koje kupujemo, tako da možemo da se... I to je sve tačno, prosto hoću da vam kažem da nekada, ja stvarno nisam, ja ne mogu budem ljut na svoje sugrađane, na svoje komšije, Beograđane, neki su glasali za mene, neki nisu, neki će glasati, neki neće, moje je da radim. I, znate, vreme uvek na kraju, to vam je kao i u prijateljstvu i u druženju, u svemu. Sa jedne vremenske distance, kad se okrenete, onda uvek vidite ko je kakav bio, jer date okolnosti nekad ne moraju da budu realne. Tako da, vidjet ćemo na Novom Beogradu, meni je drago što nakon 10 godina na Novom Beogradu ne postoji jedna stvar na Novom Beogradu koju sam radio, da je neko osporio da kaže da nije trebala se radi, sa određene vremenske distance. U momentu kada sam sve ove besplatne programe, kad sam sprovodio, pa znate koliko su me također napadali? Ma ne, to nije, neće, hoće. Na kraju kažu, to je bilo dobro, ali nećeš moći u grad. Dobro, neću, možda i hoću, vidjet ću. E sad, kad smo kod toga šta se osporava i kad smo prešli na teren politike, verovatno ste i vi videli komentar Nikola Jovanovića, bivšeg odbornika, na temu prihoda od naplate karata u javnom prevozu, pa on tu iznosi sad podatke i kaže između ostalog da je to duplo slabiji prihod nego za isti period prethodne godine, u neka prva tri meseca. Ne znam ko je Nikola Jovanović, nisam... Pa bivši odbornik, znate. Da, ok, bivši odbornik, ali... Trudim se da se bavim ljudima koji imaju i da odgovorit ću vama na pitanje, ali da se bavim onima koji imaju neku preporuku za temu kojom se bave. Ne znam da se on bavio ikad lokalnom politikom i ne znam šta zna on uopšte o lokalnoj politici i koju vrstu iskustva i znanja ima, jer znate, na našoj političkoj sceni slušate ljude koji bez ikakve preporuke, bez ikakvog osnova pričaju o svemu i svačemu. Zašto? Dobro, ovdje je sad pitanje da li on ima dobre podatke, odnosno ovdje je samo igra cifara, ovdje su predočeni, kaže 230 miliona mesečno je prihodovano sada, to je duplo slabiji rezultat nego isto dobro prošle godine. Da li su dobri podatke? Ja ću za par meseci izaći sa podacima, ali Nikola Jovanović je zaboravio i kaže da su sada duplo jeftinije cene karata. Taj deo je zaboravio, nema ga u toj vašoj izjavi, je li tako? A prvo, to je podatak nije tačan, jer ja očekujem da mi do kraja septembra meseca izađemo na isti, ako ne i veći prihod, sa skoro duplo nižom cenom karte. E vi sad uzmite u obzir koliko i kako su Beograđani odreagovali i počeli su daleko više da plaćaju karte nego što su ranije plaćali. I mnogo jednostavnije. A podsjetit ću vas da smo mi uveli dodatne kategorije koje ne treba da plaću. Srednjoškolci su u taj prihod koji gospodin Jovanović spominje nekada plaćali kartu, sad ne moraju da je plaću. Ljudi stari od 65 godina su svake godine morali da vade kartu i da plaćaju 400 nešto dinara, sad to više ne moraju da plaćaju. Povlašćene kategorije su također još više povlašćene sa cenom karte. E, ja vam sad kažem, a izaći ću do kraja septembra, možda najkasnije početkom oktobra, da izađem sa svim egzaktnim podacima šta smo uradili za javni prevoz ovih 6 meseci, kako smo rasturili jedan sistem koji je isisavao i novac i sve moguće stvari, kad kažem sve moguće stvari, mislim na kvalitet javnog prevoza od Beograđana, jer je bio dat u privatne ruke, pa ćete da vidite šta je urađeno za 6 meseci, a i tu su me isto osporavali, rekli sve će da se raspadne, pa da se raspalo. Pa neće biti nikad SMS, pa je došao SMS. Pa neće biti nikad aplikacija, pa je došla aplikacija. Pa neće biti nikad čisti autobus iz polja. Nisu do kraja, su čisti. Pa neće nikad raditi klime, pa daleko više danas rade klime. Pa neće, nema gde da se kupi karta, pa na 490 kioska danas možete da kupite kartu. Pa neće moći ovo, pa sve sada može, samo što oni zaborave šta su sve govorili. E tako ćete za mesec dana vidjeti ne samo podatke, nego i dodatne stvari. Mi planiramo da uđemo i u kupovinu dodatno novih autobusa i posle 15 godina čak i tramvaja. Biće pitanje grejanja sigurno isto u gradskom prevozu. Biće uvek nečeg pitanja, samo hoću da vam kažem da mi živimo vreme u kojem pojedini ljudi čak nisu toliko ne žele da budu fair, da ono za što te optuže
da kada se ispostavi da je suprotno, da se barem na to vrati, ja kažu nije tačno, onda idu dalje i dalje i dalje sa lažima i neistinama, tako da i to je jedna polu neistina, ne mogu da kažem do kraja, polu neistina, a to jeste da nam je prva dva, tri meseca bio manji prihod, ali je prost razlog, prvo bilo je leto, drugo duplo je manja cena karte, a treće, nije tačno da je toliko manji koliko ga je on naveo, ja ću izaći sa egzaktnim podacima do kraja septembra i ono što je najvažnije, a to je da Beograđani danas skoro duplo manje plaćaju prevoz, a da je on bolji i kvalitetniji, a tek će da bude. Ništa, vidjet ćemo se još da proverimo kako to sve ide. Hvala na razgovor. Gost Anjuga bio je Aleksandar Šapić, gradonačelnik Beograda. Hvala Lijana tebi i tvom gostu.